Dobrodošli u naš novi video. Ono što smo najavljivali danas i kroz par videa da ćemo jedan dio ćoška kuhnje uređivati. Da. Gdje je nekad bila stara peć. Tako je, moramo je urediti. Ovo je, ne da se prati, imam malo letera pa ćemo to riješiti. Malo, gore imam boju pa ću ja to probati povući. Mislim da nije suh. Jer ako nije, onda imam gore bokovo. A mislim da nije, da je dobar. Da, moram da malo sve razraditi. Da. Dosta je on, on je preživio vrućinu, kužiš. Pa nema više ono fleksibilnosti. To su neka rupa na teži. To nešto je. Dosta ovaj gornji sloj. Ovaj. Dobro, lijepo ide. Dobro, to će biti okej. To će biti okej. Pa ćemo to lijepo srediti, ali tu neka rupa je, ali šta? Znači mi, nema jasno. Ljudi dragi, ovo je gletar koji je trebalo odavno potrošiti. Znači mi odavno stojim nekih godinu dana. Pa ćemo mi to sad lijepo sve potrošiti. Nek se ono si na lidu lijepo suši. A to se čak i upio u zid, pa izgleda kao da je boja. Da. Da. Aj, trebali smo to, ali kad ne možeš od malo nikako. Onda te kužeš vrućine i to sve ne možeš, jednostavno... Ne ide to kad bi trebalo ići. Da. Ovo ćemo jedan pa dok dođe Duško zamoliti te da promijeni ovu. Koga? Ma ovu prljavu utičnicu. Mislim da se, tu dio je uključen šporet inače. Za struju. No mislim da to možemo ribati. Struju. Možemo probati ribati, ali... No dobro, da. Ali dobro, neće ti niko tak daleko ulaziti. Nego ono, baš da se ne vidi taj prljav zid. Sada ćemo mi to sve lijepo urediti da vidiš. Aj, treba ovaj gledaj potrošiti da se i kanta baci. I sve. Lijepo, lagani. Malo se lijepo počeo sušiti. Sada ćemo to vani nešto. Čekaj. Zvonja i tako. Kaj? Niš. To ću sada sunuća pa iskoristiti. Sve je lijepo. I da vidiš. Mislim, sve ga veterim nuka. Dobar je, ali ako se ne koristi, brzo se osuši. Da, jer plastika ga isuši. Daleko od njega. Plastika ga isuši.
paprika ga i suši i to ti je to. Tako da, kako god ti gledaš, pa dobro, to ćemo ga sad namest lijepo, malo s lunicom prebrisat, da vidiš, bit će ostaćen u zidu. A nama će dobro doći. Tako da. A samo kad izvučem ovaj sloj koji je se počeo jako gadno suši, bit će to bolje. Ja u ovom čočku tako nešto, jesi vidim cijeli? Da. Cijela glava? Da. Koja je dobro uvijek zajebala. A joj, tu se sad zid počeo rastapati. Ja mislim da je to malo i od vlage i od svega. Ne, vlaga ti je tu jaka. Zato ja i kišem. Tu ti je vlaga bila švaka. A dobro, da, peć je tu bila nekad ona velika, ako se sjećate vi koji ste stariji, a gledate onih nekadašnjih, mislim da je Gorenja bila ili čija, Končareva, više se ne sjećam čija je bila, ali one glomazne pećišta su imale 4 plus 2 koluta za struju, 4 za ovaj, gore 4 koluta za plinom, a 2 koluta strujna, plus ovaj pečnicu. A ovo ću se baš sjeti po vlazi. Pa dobro, da. To ono... Baš se sjeti. A čuj, stara kuća, ne možeš ti od stare kuće napraviti novu. Ma nikada. To samo... Neću misle da mogu. Možeš održavati, to možeš. To možeš. Ali ja mislim da se to upilo u zid i proširilo od boljera. Dok je curio boljer. Voda po zidu cijelom. Pa da. Kak je meni on je rekao kad je kod nas. U blaži kori. Rekao, kaže mentalno retardirani oni ljudi koji će kad idu u staro ulagati. A shvaćaš da je kuća iz 18. stoljeća i 60. A dobro, ali ako je spomenik, ne možeš rušiti, ne smiješ rušiti, ne smiješ na zidu ništa raditi izvana, nego jedino iznutra možeš uređivati, tako je spomenik kuća, ne možeš, mislim dobro, to je druga stvar. Samo takve su danas rijetke u novijim dijelovima grada. Više su one starije koje su u starijem dijelu, recimo kao što je Gornji grad ili tako. To je povijesna jezgra. Da, samo moraju obnavljati, a stari su. A čuj, zato tu ulaze konzervatori. Ne. Sad ne znam ako dođe do rušenja tijekom konzerviranja i obnove, kako se to, da li sruše pa naprave rekonstrukciju kako je po slikama, kako je nekad izgledalo ili kako, to se ja ne razumijem i neću se petljat, ali eto tako. Samo znam da ide tako. A čuj, ne znam kada ti sad više vega. Je zna po župnom stanu u mojej župi, po župnoj kući. Ona je Ljetnikovac bila, Haulikov. I Vrhovčev. Da, moraš shvatiti da ako je ta povijest samo ozlijeđena, onda nije problem... Da. Onda nije problem s njom popraviti. Ali ako se temelji gotovo, nema što. Ne, pa župna kuća, mislim taj Ljetnikovac koji je nekad Ljetnikovac bio, sad župna kuća, on je, mislim da su temelji ostali dobri, pa vidiš da je ostala, da stoji, da ju obnavljaju. A dobro, sad
neću se u takve baš poslove građevinske petljati, nek se oni petljaju koji moraju. Zašto ne? Daj se na dogradi, Ljubav. Pa dobro, da, ali nisam ja ni konzervator, ni zaštitni spomen, za zaštitu spomenika, ni ništa. Tako da to mogu jedino stručnjaci o tome govoriti. Mogu se ja nadograđivati koliko hoću, ali... Ajoj, a što ćemo s ovim gornjim dijelom gdje je nekad napabila, pa gledaj kak je to sivo i prljav zid. Ne, trebalo bi... Da, ovo će ti, Ljubavi, biti jako teško da zatvoriti, jer je ovo fakat... Da. ...moko. I to... Probat ću još jedan put bojom preći gore, ak ima. I... Samo moram to sad lijepo i travno, da bude super ploha. To se mora zatvoriti. Koliko je to duboko? Pazi! Dobro. Do komada, ali... Do... Do sudopera. A da. Ne budem da to zatvorim. Nisi rekao da neću. Hoću. Ali... To je sad tak kak je. Možda i staro prljavo smijeti. I sad tim. Da, pa je znam loži. Pazi tu cijev od plina da ne bi... Neće, se rasklimala. Ne, ne. Pa tom dijelu sam bar njavljala. Čujte, ovo se događa kod starih zidova. Da. O kablu. Tako. Stani tu. Stani, Bona. Kad znam da mi je tvoja baba dobra. No, staj, Bona. E sad da vidim šta će biti. Hoće li ovaj gajte sadić? Nije, mislim da je gleter u pitanju. Ja mislim da je zid. Zid je mokar ako sam tako. To je kao u našoj sobi. On je mokar, on mata. Ali zid je jako mokar. Znači, to...
Leka se. Ja. Ne možeš ga uopće zarotirati. Bježi. Bježi, bježi. Bježi, bježi, ne možeš ti tu ništa praviti. Te su da ti ne gore kislava i boje, to će možda najvjerojatnije ih praviti. Jer ovo, ovo, stisne samo pauzu. Ovo nema. Eto, dragi naši, imam malo boje. Mislim da će mi biti to dosta da ovo malo kvadrata. Za sad, kako vidim, lijepo se penje. Bolje nego... Naravno, ovo sad tako izgleda tako kako izgleda. Ali će biti bijelo. Tako da... Boja ima za sada tu ok, to bi to pokrivao, mislim čak i da peći. Sad ćemo vidjeti, reći jedno dva puta, tako da to će se pri sušenju doći do bijele boje, sad je mokar zid pa ne. Ali kad se ono počne sušit, evo ja golim okom vidim da je... Da je... Dobro. Da je dobro. Ono je tamo čošak, prijelaz na... Budem sveća pokriti sve, samo ti kažem. Samo da povučem ovo da krene zidu pijat boju. Eto, tako da... Treba će se kupit sad jedan dan. Jedno ne treba, ali bilo bi dobro da se kupi 1-2 kg boje kada stoji. Ovako za niždu. Evo ga. Da. To je najbolje bilo odmah ići sa bojom. A znaš šta, htio sam ravnat zid. Znam. Znaš, htio sam ravnat zid da mi je lakše. Jer... ono, ljepše je... Ljepša je korektura zida. Znam. Kad ti ovaj, to... Pa, nekad se može, nekad ne može. Ha. Zavisi. Zavisi. Eto. Pa nek mi sad neko kaže da nisam vrijedan. Kako će komplet malički imat za svadbu. Šta mu je kupila guma? Koliko sam ja shvatio, bit će ti ko mali Štefan. Ja sam vidjela Štefana na svadbu. Da. Tako nešto će i malic. Tako da ono. Dragi ljudi, ovo kaj vidite, to vam ne ide u kojoj živite u Zagrebu. Znam se da se vidi moja glava. Vidi se. Cijela? Da. Da. Ovo vam ne ide u klasiku, mislim ne ide u smeće. Jer ne bi čistoće to pokupila, ali ide u reciklažu. Ja idem po vrećicu pa ćemo ovo što... Aha, ovo što si skinuo sa zida. Da. I tu ćemo ovo. Uff, šta je tu vruće?
Jem ja zatvoriti. Kako? Mislim pauzu. To vam, dragi moji pretplatnici i pretplatnice, se ide u reci strašno. Ili koji niste iz Zagreba, a svugdje ima već po lijepoj Hrvatskoj, šta znači reci strašno? Znači, to su ljudi iz dvorišta di besplatno zbrinjavaju vaš otpad. A onda zavisni... Mislim da više manje o svim mjestima ima. Da. U Hrvatskoj. A negdje se nakon petog mjeseca dobivaju vrećice, jer ste puno puta... Mislim da je to samo u Zagrebu. Dobro, negdje to, negdje nešto drugo i tako. Dobro. Prometno sa strane. Makar. Tako. Ne, ja vidim da imam ovu auto s nečem. Sada ja neću mi da im šta je tu. Pa je tu pismarica. Dobro. Ovo ćemo napraviti ovako, da ćemo budemo to sve osjeti. Sad tu znači ideš, hoće, oho, pa to se, to se sve vidi odlično. Ima još nešto raditi. I sad ćemo mi vidjeti šta je tu. Ima i tu kako, dobro, stakla. Ali, aha. Molit ću kamermana da upali video. Pa video i dalje ide. Pa nije, pa nisam znao, hvala se. Mislim da je to letera neko to. Da, ovo zna, šta se. Makar letrom mogu sa vrti. Sranje to, ooo, prijatelj je pao, žao mi je. Ali ja sam vašu kuću narušio. Možeš ti slobodno slikati. Da, ovo je sutra. Kad ovdje izgledniče, da joj se pokaže. Slobodno ti šim. Slikam ja to malo. Slikaj, slikaj. Da. Da, da. Ja, na što sve liči. Ovo
Ono malo špatlom probaj. Ne, ide što. Pa ne znam gdje mu je kraj. Što više, to jače leti. Ja ga stisnem u kuće, koga... Ali ga smrdi po vlasti smrdi. Da, osjeća. A što po zlotama je nemoj ti oparicu da pera. Gliži se da pera. Da, da. Da, da. Da, da, ljubavi, da, da. I da, da, i ne, ne. Da, da, i ne, ne. Da, kak se malo svađa. Da, da. Da, da. Ne. Ne. Da, da. Da, da. Kako ono nam opozitno ide. Ja, mudro ti se smije. Da. Kakav mu je danas bio dan? Kaj su radili? Kuvali ruhu, juhu i pravili rednice. O! O! I bak je po, pomago ili on mago? Bak je on, zrmo plan. Ja, baka je htjela ići po sireka i po svašta nešto, ali unuk je rekao ne, ne. Češ ti bako mene zafrkavati, aha. Oš, oš. Oš, oš. Oš, oš. Da, da. Uvijek mi da nekakav radnik kombinizam. Ha? Da ćeš piđamo na prvoj. Nije zabavljeno. Nije ko prošli put, samo je... Ne, šta. Sad mogu svoje kombinacije povući. Da se ne vide prelazi. Lakše je sad farbat kad je, odnosno krećit malo zid, popravit kad je ova mala peća. Kad je bila ona velika, stara, ona vlova. Pa ona je bila, ali to su ti nekad ljudi kupovali, to ti je bilo i nekad. To su ti, ne znam, te pećice, mislim, 80-ih bile popravi. A fakat je došla građevina i kako je došli su sad te sve moguće firme, oni traže da da recimo od malog stana recimo napravi stan da ima 60 kvadrata. Recimo od 30 napraviš 50, od 50 napraviš bez veze upad 70. I to ti je ono, to ti je, to su veliki problemi.
I onda sam počeo da vidiš kakve peći radi, tako je male i to ti je to. Uske, zapravo ne male, ona ima sve u sebi ko normalna, ko ona nekadašnja peća, ali male peći. Da. Tako da, o tome se radi. Oni ti sad rade, recimo u stanu 50 kvadrata, da dobiješ bez veze rukom 100. A dobro, ne možeš dobiti, da, tako je, ne možeš dobiti 100, ali recimo kad uđeš u taj stan, izgleda da je 100. Dobro, a kad se ti prošećeš tim stanom, on je i dalje 30 kvadrata ili 40 ili ne znam, 47 ili ne znam. Tako da on. Zapravo zbog minimalističkog uređenja izgleda stan veći nego što je. Da. Recimo, ne znam, stumbaju ti ormare u zid, krevet u zid, ono. I ti dobiješ na tome veliku prostor. Znaš. Tak da ono. Da, tu je šakanja. Radit. Malo zid. Neće, ovo, pločite s nečim obriši. Budem to ću sve sad samo da završim dvoja i da sam tu počistit će to sve. Makar nije mogo da ne mogu bi ja tu se značim da gonim. Mijem sve lijepo počistit. Pazi, glavu, glava, ili ruku kaj već. Glava, glava, bolje se ne bava. Joj, daj molim te. Oooo. Ovo će mi obmisniti. Ba. Ovo će mi obmisniti, dobro. Dobro, pucam. Da stvarno ove moramo ove. Tu si svačan treći. Radi manše. Znam. Radi manše ti moramo ove treći. Ovo je nam dimije. Malo stopa, evo kao što vidite. Thank you.
pazi. Na kada ću se pijeti. Dobro, pazi ti. Sad imamo, sad mi nije prka, sad ono. Ti snimaš šipice? A? Ti snimaš? Da. Koliko traje snimka? 40 minuta. Koliko? 41 minuta. Pa ja sam majstor.
bi otvori teko majstor. Da, samo bi trebala biti boja na prirodnoj bazi, a s čim ću šaliti boja na prirodnoj bazi? Pa imamo mi boje. Ja i rumenjak. Ha ha ha, jako to hobito. Pa da. I to je dobra stvar. Šta imam jesu? Dobro. Ti ćeš sam sebe opaniti. A čuj, ako je suđeno, suđeno je. Da. Da, da, ako je suđeno, suđeno je. Mislim da više ne bi trebalo. Ne, to je to. Sad samo postoje ribanje. Epić. Dobro. Tako. Čuj, nije to za suđe, to je za suđe služba. Pa dobro, sam ovo vidim peć. A biti je... Neću ja prav pozna da... Da ovo crno je makno. Okej, daj. To će poslije problema raditi. Znaš. Dobro. Ja mislim je postra. Ne, dobro, mislim ti skužao šta. Na što ideš. Na što misliš, pa dobro. Ja, to ti uništava. Ja, divno. Požveta. Ono. Grebali se. Dobro. Kaj mi nemamo? Kaj to mi tata? Gledam se, ja se nisam upargao. Gledaj, ljubav. Nisi. Dobro. Možeš ti pati da ne ugrebeš peć. Jer to ti je... Moraš malo povući, jer ti se ova... Žica ti se pomalo... troši. Pa je moraš svako toliko povući sa ovih rašljena, čemu je nam nabijena. Dobro. Da ti rašljene ne bi ogrebale. Pravim, ja sve samo kažem ovo da operemo. Sad će u WC po krpu da ovo operemo i da peć možemo vratit nazad. Kad nemamo mališe, onda se to isplati. Otra, sve. I to je to. Da. Eto, i onda nek neko nešto kaže, da i sad sve čujem.
Čekaj. Ne, ne, znaš ti da si tako druga trese. Ona snaga dobila. E, sad ja idem po onu našu predpočetkicu da mi to operemo. Može stisnu pauze. To stare peće ostalo. To prljavo crno je od stare peće ostalo. Mast. Dobro. Ok. E, sad ćemo pečko vratiti. Tamo gdje je bilo. Evo. Dobro. Pazi prstem. E, malo samo. Da samo posušim traga. Da, dobro. Da vidimo ovdje. Da ćemo isto usisati. Ako nije kamera u kadru, možeš... Nije. Kamera je u kadru, sve je u kadru, samo... Tako. Da. Pa tamo u Savašin dolaziš tu? Dolazim. Tu moram i ovo. Dobro. Thank you.
Te ne možeš, to moraš baš sa ovom špatlom. Ja sam ono, pobitno ono prašio. Mislim, ako misliš to počitit, pa kažem samo. Ja, hoću, hoću. Ali kažem, moram ono, pobitno prašio. A šta je vješ, znači, majstor udara. Znači što to zalijepio, a što to hoće se ližu. Eto ljudike, mi smo gotovi, dat ćemo peći pun pogon. Sad će moja draga tu nastavljati sa svojim konjem i sa svim živim. Evo, kao što ste vidjeli, to je to, završili smo. Pozdrav, jer se ja vidim. Vidiš se, evo samo malo, evo ga. Eto, dragi moji, to je to za danas, idemo dalje. Sad imamo puno, puno manje posla. Idemo još gore i mi završavamo čišćenje. A do tada budite pozdravljeni. Pozdrav.